Sjajan aplauz, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pesma za dušu. Siguran sam da televizija Grandi je večeras pripremila pravi spektakl. Svi vi koji volite dobru muziku, večeras ćete uživati. A za to će biti zaduženi naši gosti. Ali pre toga, jedan veliki aplauz, molim vas, za orkestar gospodina Siniše Cvijetića. Još veći aplauz za vas. Bravo. Najveći aplauz za gledalce. I dakle, ako nas pratite, imali ste priliku, po prvi put smo probali nešto najnovije. U pitanju je Full HD 4 Matic, dakle, emitujemo sa 17 kamera i imali ste priliku da vidite pre početka emisije kako smo bili u programu. Ali to je samo proba. Televizija Grand napreduje i večeras, od večeras ćete gledati u Full HD-u, a već sljedećeg od septembra sa 4, znači ono totalno ludilo. Znači slika, ja se zdravim s vama, vi sedite tu, ja se zdravim s vama. Eto, stoga jedan aplauz za EPP, molim vas. Naša mala ljubavi. Tebe, sine, mi sve ćemo dati. Ova noć dugo neka traje. Ajde, gazda, vadi, vadi pare. Nek te sreća do životno prati. Za tebe, sine, mi sve ćemo dati. Ova noć dugo neka traje. Ajde, gazda, vadi, vadi pare. Danas je tvoj dan. Srećan, srećan rođendan. Da nam dugo živiš ti, naša mala. Happy birthday!
birthday to you! Bravo, ajmo veliki aplauz! Bravo! Sve čestitke, Nataša, izvoli, pridruži nam se, Gagi, slobodno, zauzmite vaše pozicije. Momci, vi slobodno možete da se parkirate levo ili možete ovamo, odmorite, dakle, nikakav problem nije. Ovo je živa emisija. Svi vi koji danas slavite rođendan, klavijaturu ostavite meni. Čovjek, onda nema veze. Pa dobro, ima se višak stolica, slobodno lomite ako vam je ono merak. Odlična pesma, rođendan. Nataša, pre svega, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Prelepo izgledaš. Hvala. Sve čestitke. Pa moraš da kažeš da prelepo. Iako nije, možda i moraš da kažeš. Nije, ne moram da kažem, a stvarno je tako. Hvala. I hoću da ti se zahvalim da uvek u mojoj emisiji komplet na tebi odiše onako kako ti zaslužuješ skupoceno. Pa dobro, to je moja neka bolest. Ima se, može se. Pa dobro. Prosto to ja tako, eto, moram. Ne mogu drugačije se pojaviti, ne samo kod tebe, nego i inače i na nastupu. To je jako lepo. Da. Ja mislim da samim tim tvojim stylingom pokazuješ da obožavaš ljude i poštuješ ljude kod kojih dolaziš da radiš. Naravno da poštujem. A večeras televiziju i gledalci. Naravno i televiziju, Grand. Tako je. I sve. Ajde da kažemo pesma rođendan. Gagi, dobroveče, dobrodošao. To je šef orkestra, tako, momci. Vi samo sedite i uživajte. Puste šef. Tebi prvo prvenstveno, svim gledacima na televiziji Grand. Prva čast mi je da smo kod tebe. Vi ste meni uvek dragi gosti. Ja sam zahtevao da budem kod tebe. Dobro, pa to je sasvim normalno. Gde ćeš nego najgledanije. Gagi, samo jedno pitanje. Pesma rođendan, čija je ideja? Ko je napisao prvo? Čija je ideja? Ko je napisao? Ko je komponuo? Šta se radilo? Pa ovako. Mi, naša ideja, ja i Kristijan, moj pevač. Pevač? Tako je. I naša ideja je bila pre jedno 8-9 meseci i onda je da pozdravim jednog harmonikaša Dejana Kotića. On je rekao, kada je čuo dečko pesmu i kaže, Gagi, ajde s njim i molim to. I onda Nataša Matić bila... Ja sam insistirala na neki način, ja sam čula melodiju i onda kad sam videla, čula, to jest melodija da je odlična, onda je to njegovo delo bilo dalje, tako se nadokradila. Da. Lepa pesma. Naterali su me. Ne, lepa je pesma, složite se sa mnom za rođendane i da uvek kad namenska, bravo. Ne, ne, odlično. Mi to i radimo, svadbe veselja i onda trebamo i da izađemo narodu u susret. Dobro, sada ćemo da predstavimo i našeg sljedećeg gosta, Semir Hasić. Semire, dobroveče i dobrodošao. Volim vas, veliki aplauz. Dobroveče, Peo. Bolje vas našao, hvala na pozivu u tvoju najgledaniju emisiju. Već godinama, već 30 godinama. Na cijelom svijetu. Još jedno 30, pa dosta. I veliki pozdrav za sve gledalce trenutno koji nas gledaju. Za moje kolege muzičare i publiku najbolju. Svaka čast, svaka čast. I moje kolege. Pesma, kažu ljudi, premijerno kod mene. Da li možda tu pesmu nije radio moj kum Nenad Patalo? Kako si poznao? Pa, po zvuku, po ritmu. Bravo. Njega je vrlo lako otkriti. Ima tu neku dušu koju daje kroz muziku i vrlo lako otkriti ono što on pripremi i ono što spremi našim izvođačima. Ajde da spomenemo još ko je radio, ko je komponovao, ko je pisao, td. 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 Pjesmu je, znači, radio Nenad Nikolić Patalo. Dobro. Melodiju je radio Igor Jotić i tekst Mira Mijatović. Dobro. Sve studio Patalo. I spot je urađen u istoj režiji za Grand produkciju. Sve u paketu. Dakle, sve u paketu, a mi ćemo sada da čujemo, kažu ljudi, premijerno večeras, izvoli. Ajmo, veliki aplauz! Kako s drugom, sjenice oka,
kada ti si život životu mom. Kako drugo zjenice oka moga, kada ti si život životu mom. Čuva, ništa meni drugo ne treba, i u njemu samo ti si prva, samo ti si sreća jedina. Pa kako s drugom kad volim te ko Boga, kada mila čitam svijet moj. Kako s drugom zjenice oka moj, kada ti si život životu mom. Kako s drugom zjenice oka moga, kada ti si život životu mom. Boga, kada mila čitam svijet moj. Kako s drugom zjenice oka moga, kada ti si život životu mom. Kako s drugom zjenice oka moga, kada ti si život životu mom. Odlična, bravo, izvoli, pridruži nam se. E, hajde ovako, jedan po jedan da se predstavi. E, kažete nam nešto o sebi. Dakle, ime, prezime? Petrović Hristijan. Hristijane. Tako je. Hristijane. Ne, Hristijan. Nego? Hristijan. Hristijan. Tako je. Dobro. Tako. Pa što Hristijan? Pa, ne znam. Jer kum bio pijen? Najvjerovatnije. Kum bio pijen? Najvjerovatnije. Okej, okay. Da, okej. Okay. Koliko godina pevaš? Pa ne znam, tačnije, bavim se aktivno. Od detinjstva ono? Pa od malih nogu? Krenuo sam od malih nogu, ali aktivno, ovaj, ne znam, 7, 8, do 10 godina sigurno. Da li si srećan, pošto se sad nalaziš u bendu, koji je sigurno kod nas najbolji? Kako ne, kako ne, pa. Jesi, presrećan normalno, si. Kako? Ok, ajde, i sljedećeg momka, ime? Dobro večer svim gostima i publici, ja sam Dušan Kurtić. Bavim se 9 godina ovim poslom. Dule, za tebe kažu da ti opasno pevaš. Kažu da bolje pevaš od brata. Pa nećemo sad da preterimo. Ne, a jednom mora da organizujem takmičenje, da imam ko bolje. Ko je bolje? Šali se. Dobra ideja, dobra ideja. E, okej, okay. Broj telefona znate. Da li želite pozdraviti vas dvojice nekog? Ajde. Pozdravljamo sve gledalce Grada televizije. Familiju, rodbinu. Familiju, normalno. Posle kad dođeš kući, posle imaš problem. Bolje pozdravi na vreme i nemaš problema. E, stoga i mi želimo da posebno pozdravimo prijatelje emisije za sve vas koji želite da renovirate vaš dom i da imate pravi, mogu slobodno da kažem, nameštaj koji će odisati skupoćom, koji će odisati vašom elegancijom. Jednostavno, onog trenutka kada, da li je to poslovni prostor, da li je to hotel, da li je to vaš stan, kada uđe neko od gostiju, prijatelja, drugara ili čak poslovnih saradnika, samim tim već odišete jednim profesionalizmom. Kada pogledaju to i za vas, što ćete vi upravo sad vidjeti, mogu slobodno da kažem, već 50% posla je završeno. Stoga, da biste bili uspešni, moja preporuka je da se okrenete i na web stranicu www.izazov.ba ili Facebook namešta izazov ili Instagram samo izazov. Kontaktirajte ljude od poverenja i preporuka je moja da uzmete sve ono što oni nude, a nude samo vrhunski kvalitet. Da li vam je potrebna stolica, da li vam je potrebna troset, fotelja,
Da li mi je potrebna kuhinja, komode? Sve je kao i snova. I moram da kažem da je to veoma urađeno vrhunski, da je puno drvo i da sam materijal koji oni koriste je materijal iz uvoza. Stoga, ako živite u celoj Evropi, na vašu kućnu adresu donose u tačno dogovoreno vreme i postavljaju, montiraju. Dakle, evo ga, ima se, može se i kod mene se rasipa. Evo ga, Elit. Kad smo već kod Elita, odmah da spomenemo i Elit. Dakle, svi vi koji živite u Beču, kao što je, na primjer, Nataša, znate ko je Elit u pitanju. Evo, Elit perionica za sve vas. Moja preporuka je da vašeg ljubimca sredite, doterate, da jednostavno sve što je potrebno za vaš auto, a sad u ovom periodu prepodne, sunce, ludilo, oko 6-7 sati, predveče popodne, dakle počinje kiša. Što da idete negde, onako što kažu, musavog auta, bolje da sredite vaše vozilo i da vaše vozilo izgleda kako treba. Elit perionica je tu za vas, ovde upravo vidite na veselju 50. rođendan, 10 godina firme i 2 godine takođe druge firme. Međutim, možemo slobodno da kažemo da od avgusta se pravi jedan veliki, veliki spektakl u Petom bicirku i svi vi koji budete dolazili, dakle, 12 meseci, nema pauze, Peti bicirk za vas radi. Moja preporuka je da se javite. Peti bicirk je Recht, ne peti, šesti bicirk. Linke. Linke je šesti bicirk. Dakle, Linke, Menzile, Menzile, malo mi imamo, ok, 90-92. E, tu se javite i zaista učestvujete. E, kada smo već, pogledajte ovaj spektakl, ovom prilikom posebno moramo da pozdravimo prijatelje i veliku zahvalnost od Elita i od mene, za Koka Raru, Stevu Koka Raru, svi jako dobro poznajete, svi vi koji budete bili u Srbiji, u periodu od juna do septembra imate tu mogućnost da dobijete prelepe tortu. Molim vas, režija, kadar na tortu da se vidi kako to izgleda. Pogledajte, molim vas, kako to lepo izgleda, kako je ta torta velika, glomazna i urađena. Sve čestitke za njih. A broj telefona na koji ćete pozvati jeste, sad ću vam reći odmah, broj telefona je +381 63 8 1 84 743 i +381 69 29 47 669. To je broj telefona ako želite da imate tortu. Dakle, moja preporuka, narode, zašto biste zvali nekog, ne znate kako pravi tortu? Koliko je rara, zna ceo svet, cela Evropa. I sad i u vašoj kući, dakle, pravite veselje, došli ste ovde, napravite veselje, zovete ljude od poverenja. Dakle, još jedan put kažemo, +381 69 29 47 669, to je broj telefona. A sada ovog trenutka Nataša Matić dobija 3 dana apartman u Fulu na Zlatiboru od Koka Rare. Kako iznenađenje, a? O, si videla? A upravo, gledaj, upravo sam ovog momenta sam htjela da ga pozdravim i da pozdravim njegovu porodicu i familiju njegovu, zato što su zaista dobri ljudi i znam da provereno najbolje torte pravi u Beču i šire. Evo, jedan veliki pozdrav za njih. Oni tebe obožavaju. Znam, znam. I kad god ti pevaš, oni po 500 evrića, onako čisto... To je početno. Na pesmicu. Na pesmicu. To je početno. Na pesmicu. Ali okej. Veliki pozdrav, eto, za njih. E, omiljeni apartmani Zlatibor, dakle, evo, ja ću malo i pokazati. Omiljeni apartmani Zlatibor, malo režija, samo da se vidi, aha, dobro, dok kuma to zoomira, imaš trodnevni provod u apartmanima, dakle, fenomenalno, dobro, da se sad... Fenomenalno izgleda, evo vidi kako je apartman, dnevni boravak, ono full, malo je više ono od menije nego... Tu može i moj ker. Sve može, sve može, sve može. Može tvoj pas i tvoja jača polovina. Ako imaš, ako ne, ništa. Može sve to na mikrofon. Pa pričam na mikrofon. A, gošća da pričam na mikrofon. A dobro, mi smo ovako kao kod kuće, znaš, opušteni smo. E, idemo dalje. Specijalno za sve vas, ako želite da odmorite... Tu je Balašević. Pogledajte sada iza mojih leđa kakav je to raj na zemlji. Ja sam bio i ovom prilikom. Želim personal, celokupni da pozdravim i da im se stvarno od srca zahvalim.
Posebno se zahvalim gospodinu Aci, mom sada prijatelju i drugaru, čoveku koji je jedan od vodećih tamo, koji je 24 sata bio meni na raspolaganju i moje supruzi. Moram da kažem da je bazen prelep, ovih dana je otvoren bazen, dakle, bilo je prelepo druženje, sve što vam padne na pamet od ishrane i od hrane, sve što želite i sve domaće, dakle, vrhunski, vrhunski kvalitet. Preporuka je da se javite, ukucate hotel Balašević Rtanj ili Rakovica, sve jedno gde god poželite i na jednom i na drugom mestu možete dobiti velike popuste što se tiče vaših svadbi i veselja. Evo, dakle, veliki pozdrav za njih i jedna velika, velika zahvalnost na predivnom vremenu koje su posvetili meni i gde smo se mi jako, jako lepo proveli. E sada, ajmo mi sada da ispoštujemo odmah, pošto naša gošća koja večeras ima premijeru pesme Žuri, a mi red bi bio da ispoštujemo, u pitanju je, molim vas, jedan veliki aplauz, Nena Đurović! Nenče, poštovanje, jesi dobro? Kolege svoje, znaš, videla si ih. Videli smo se sada u šminkirnici, u garderobi. Super. Žuriš, ideš da radiš? Da, imam rođendan. Da, imam rođendan jedan večeras. Evo, njih pozdravljam, ali ne verujem da oni gledaju. Dobro, sad su oni oferi, ono kao da je torta, gde je torta? Da, da, je li stigla torta? Da, je stigla torta, ko karara doneli, jesu. E, nova pesma je u pitanju premijera, drago mi je. Kako se zove pesma? Poželele oči moje. Jako lepo rečeno. Ko je komponovao, ko je pisao? Jedan naš zajednički prijatelj, Mikica Kamion. Bravo, na legenda, kralj. Legenda za dvojke, da, on mi je radio Zavoleh te ludo. I još nekoliko pesma na tom prvom albumu. Tekst Miladin Bogosavljević i aranžman Patalo. Novica Nikolić Patalo, evo, sve ih pozdravljam ovim putem. Ajmo mi da čujemo to, pa poslijemo da prokomentarišemo pesmu. Izvolite, ajmo veliki aplauz! Želele ruke moje.
Sretem ja Mikicu pre jedno mesec i po dana. Sretem ja Mikicu u nekoj od malo jačih firmi. Prodaje se tamo, nebitno da ih ne reklamiram. I ja kažem, oho, ima se, može se. A on kaže, prodao sam Neni pesmu. Kako se on hvali? Kako ljudima ide u život? Mikice, to nije lepo da se hvališ. Mikice, ima se, može se. Znači, okej. E, sad bi te zamolio stvarno jednu pesmu da opevaš za sve naše drage prijatelje koji nas gledaju širom sveta. Znam da te svi jako puno vole, ali posebno večeras za jednu porodicu u Beču, a poćemo reći koja je to porodica i o čemu se radi. Može. Priprema se jedno veliko veselje 28. Evo, sve ih pozdravljam ovim putem i kako god bilo, srećno veselje. Bravo, ajmo jedna pesma. Pozdravim se o Beču. Može, može, plavi, može, ko još? Može. Bravo!
Hvala ti puno na gostovanju, hvala ti puno na promociji nove pesme. Ja ti stvarno želim puno uspeha, znam da to ćeš imati i siguran sam da će pesma biti jedan veliki hit. Ne znam da li će se čuti sad na ovom mikrofonu. Čuje se, čuje se. Sad plavi mikrofon, kolega. Čovjek hobotnica. Ima šest ruku i nogama on popali. Čovjek radi kako hoće. Fenomenalan je zaista. Sve pohvale za Tonca i za celu ekipu. Naravno, hvala tebi na pozivu. Vama želim srećan ostanak. I vidimo se vrlo brzo. I vidimo se vrlo brzo. Važi, hvala ti puno. Pozdrav tvoj drug. Ukrašću ti mikrofon. Hvala, čao. Bravo. Ajmo mi sada krenemo sa našom pesmom. Narode, broj telefona znate. 011-40-40-500. Je li tako beše? Nadam se da je tako. Ali dobro, bolje vi znate, imate informaciju sigurno dole u dnu ekrana. Simire, ajmo jednu pesmu s tvoje strane, onako uživo, ako postoji mogućnost. Jesi odobrao na neke lepe pesme? Pa četiri su pjesme na spisku, pa je orkestar... Ajde, odaberi ti neku za početak prvu. Lepa neka bude onako da valja... Ajde, izvoli i želim ti puno sreće. Ajde.
za plako. Evo, aplauz, svaka čast, svaka čast. Hvala. Imamo uključenje, halo, do reče. Halo, halo. Halo. Dobro reče, ko nam se javlja? Dobro reče, ovde ljudi iz jednog velikog kraja, kao se zove Slavija. Samo bi hteli da pozdravimo jednog čoveka koga trenutno ne vidimo, ali bi hteli da ga vidimo, Afrim. I da ga je jedan veliki pozdrav. I ako bi mogli da otpivaju jednu pesmu, Gazda number one, za ekipu sa Slavije. Mi kažemo što ne bi moglo, a? Može, može, ajde odmah da krenemo, nema tu priče. Da ispunimo odmah želje sve što treba da ispunimo našim gledaocima. Hvala vam što ste se javili, ostanite uz Grand televiziju i budite sigurni da ćemo večeras ispunjavati vaše želje. Izvolite, ajmo. Karam, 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 karam. Če da nema para Ram, karam, karam, garadaj, ladam Kad je firma mnogo jaka Ram, karam, karam, garadaj, ladam Kad i bendek sada svira Ram, karam, karam, garadaj, ladam Ti si, brate, prva liga Ram, karam, karam, garadaj Lete pare na sve stare Hajde gazda, vadi pare Nek se čuje, nek se zna, ti si gazda na brvan. Lete pare na sve stane, hajde gazdo, vadi pare. Nek se čuje, nek se zna. Muzičare Ram, karam, karam, karam Sad je društvo mnogo jako Ram, karam, karam, karam To ne može ovde svako Ram, karam, karam, karam Lete pare na sve sane Hajde gazdo, vadi pare Nek se čuje, nek se zna Ti si gazda number one Lete pare Odlična pesma i taman šlagvort za sljedeću priču koja glasi Slavlje 28. juna u Beču kod gazde koga smo malo pre opevali u pesmi Denija, mog dugogodišnjeg druga i prijatelja, njegove supruge Jasmine i Stefani. Prvi rođendan i krštenje za dva sina u prvom bicirku centar grada, sala Palebertheim. Malo mi to je austrijski slabo ide.
radio sam zube, narodne, inače sam pre pričao fenomenalno. Sad me to baš čudi što ne mogu da pričam baš kako treba. Ali okej. Okay. E, gosti će biti Edita sa bendom, kao što sam rekao milion puta i sad ću da ponovim, po prvi put na neko veselju. Zatim su najviolina, Gagi band sa pevačima. Da, da. Zatim Dejan Matić, King harmonika i voditelj Peja TV Grand. Organizacija Zoki mehaničar koji ovom prilikom sve vas puno pozdravlja. Pozdravljamo. Tako je, veliki pozdrav. Zoki, veliki pozdrav za tebe i za tvoju porodicu. Tako je, veliki pozdrav za njega. I da pozdravimo, njegova sestra i zet imaju najjaču firmu u Beču. A firma je Petronijević, KG Stefani Reiningung. Reiningung, tako? E, dobro. Geboide Antonija Gase 17. Aj, majke, svega ti, svega ti. Sve sam rekao, kako je. E, dobro, dobro, dobro. E, razumljivo je, da, ovo, to je bitno. E, sada, imamo uključenje. Halo, dobro veče. Halo, halo, dobro veče. Ko nam se javlja? Nada iz Novog Sada. Nado, izvinite što ste čekali, molim vas. Nije nikakav problem. Pejo, pozdravljam prvo vas. Sve vaše goste u studiju, vašu emisiju. Hvala. Divna je. Svake subote gledam, ne propuštam. Dobro, sad. Ja bih zamolila jednu pesmu, ako može, Duško Kulić, da mi otpeva Žal. Ja sam mislio da je... Nado, ja sam mislio da je večera sreda, ali okej, ako je subota... Ti, Nado, gledaš i reprizu, tako? I reprizu gledaš, to imam... Sve redu, sve redu. Odlično, hvala ti puno. E, šta si rekla, koju pesmu si rekla? Žal, od Šabana Šaulića, ali Duško Kuliš da mi otpeva. Duško Kuliš? Naravno. Gdje je Duško sad? Doći ću u reprizu. E, Nado. Molim. Biću u subotu u reprizu. Čekajte, pitam nešto ovako drugarski. Šta je danas, jer subota ili sreda, majke ti? Da li nisam ja pogrešio? Danas je sreda. Sreda. E, pa u subotu će doći Duško. A u subotu će doći Duško? Da. Nije mogo sad. A ko sad će li pogledati? Ide jedna pesma za tebe od nas. Specijalno, volimo te, obožavamo. Nataša. Ako možeš nešto za sve gledalce koji nas sad gledaju, dok ne dođe Duško, molim te, dok ne dođe Duško, e, svi koji nas gledaju, koji želiš slobodno, e, moramo da kažemo, da pozdravimo posebno Damir Matejić, čovek u 15. bicirku, znaš o kome se radi, Dasa koji ima najbolju mesaru u 15. bicirku, to je ono na pijaci zatvoreno, imaš poklon, specijaliteti sa njihovih domaćih, onako jedna pona torbice. Meni prode nova godina, pokloni sa svih strana. Ima se, može se, kaže, viš u Beču, a sve Bečije te vole i obožavaju. Ajme jednu pesmu sa tvoje strane, ako može ono, znaš, tako koga briga, moj život i tako dalje. Što je rekla moja organizatorka. Hajde. Naša ljubav smeta, ja te volim i ostaće tako. Ova je život, da živim bez tebe, ja ne mogu nikako. Ova je život, da živim bez tebe, zašto ljudi moju brigu brigu, koga volim, to je moja stvar. Čekali smo dugo da živimo srećno, koji svaki zaljubljeni par. Čekali smo dugo da živimo srećno, keep
naša od Boga je data. Sad smo srećni i ostaće tako. Ova je život, da živim bez tebe, ja ne mogu nikako. Ova je život, da živim bez tebe, ja ne mogu nikako. Zašto ljudi moju brigu brigu? Koga volim, to je moja stvar. Čekali smo dugo da živimo srećno, koji svaki zaljubljeni par. Čekali smo dugo da živimo srećno, koji svaki zaljubljeni par. Zašto ljudi moju brigu brigu? Koga volim, to je moja stvar. Čekali smo dugo da živimo srećno, koji svaki zaljubljeni par. Čekali smo dugo da živimo srećno, ki zaljubljeni par. Bravo! Izvoli. Nataša, puno radiš. Puno imaš posla. Hvala dragom Bogu. Ali stvarno što se tebe tiče, ti si i godinu dana... Ali nisi predodređen da radiš baš toliko. Da. Znači prosto trebaš i da napuniš negde baterije, tako da ću ja ovog leta malo da odmorim. Dobro. To sam napomenula još u nekoj emisiji da ću lepo telefon da bacim. Dobro, dobro. Da se odmori, pa svi mi to trebamo negde, je li tako? Jeste, svima je potreban odmor onog trenutka kada osetiš da si se premorio. Ali mene zanima koliko može tvoj odmor da traje. Da li možda traje dva meseca ili možda traje 5-6 dana? Dosta mojih kolega ode 5-6 dana i već sedmi dan ne znaš šta će od sebe. Ne. Ja zaista tražim malo, bar dva meseca. Bar dva meseca. I onda napunim baterije i onda mogu punom parom da krenem. Što znači? Odmarat ćeš tamo negde u decembru, januaru? Ne, pa ja i odmaram kod mene. Ti uvek imaš posao i... Recimo i januar, februar, pa onda i juli, august. Super, super. Kumo, da li imamo možda nekog na telefonskoj liniji? Režija? Kumo, ne čujem te. Što ne komuniciraš sa mnom? Šta je sad problem? Nisu više dobri? Ne, rekli joj iz režije kao nema više priča s njim. Ignoriš ih. Palila svetlo, oči imamo reflektor i znači to je ona. Okej. Možda je moja Nada iz Novog Sada mislila, Semir, od tebe da je gospodin koga smo pomenuli, a? Možda je pomisila da si se... Da, možda se pomisila da si kamuflirao, pa kao... ajde onda jednu pesmu sa tvoje strane za sve naše gledalce. Ova prva je bila odlična. Ja volim te lepe, stare pesme. Da te pitam. Pa dobro, izabrala sam, s obzirom da sam ja iz Bosne, iz Sarajeva. Veliki pozdrav za sve Bosance i moji u Sarajevu. Vrijedilo je da otpjevamo jednu Sevdalinku. Veliki, veliki pozdrav za sve njih. A reci mi, da li ti od septembra ideš na turneju, čuo sam, u Australiju ili Ameriku, gde? Ako Bog da, Amerika bi trebala krajem septembra, malo turneja, malo da se radi, da se zaradi. Mora. Aj sad jednu pesmu s toje strane, koju voliš i koju bi želao da otpevaš i da nam se prestaješ. Izvoli, ajde da... Hvala. Čujemo i s toje strane. Svi vi koji želite da nas kontaktirate, dakle, znate, 40, 40, 500, 011 pre toga i mi smo tu za vas. Ajmo, idemo pesma.
što si u moj život uzela. Da mi za nježnost, što si mi kod prostijaku udjelila. Nebo i zemlja, nek se se sruši, neka me biju gromovi i kiše, ti si lud. U mojoj duši, o, ja te volim od tebe više. Sam sreću pronašao. Hvala ti za kutke u koje sam jedini zašao. Nebo i zemlja, nek se sve sruši, neka me biju gromovi i kiše. U mojoj duši, o, ja te volim od sebe više. Bravo, sve čestitke, sve čestitke. Nastavljamo dalje, telefon je otvoren za vaše pozive. Kumo, imamo li kontakta? Imamo, halo, dobro reče. Halo, halo. Halo. Dobro reče, ko nam se javlja? Dobro reče, javlja se Dejan iz Velikog Bokog Luga. Neki, pozdrav na koju voliš. Htio bih da pozdravim prvenstveno sve vas. Hvala. Veliki pozdrav i za tebe, Pejo. Hvala, najljepše. Kao naravno i za tvoje goste, za Gagi Benda. I da veliki srdečan pozdrav za Natašu Matić, našu bravo, veliku zvezdu. Bravo. Hteo bih da pozdravim i širom Evrope naše prijatelje koji nas poznaju. Tako da i evo veliki srdečan pozdrav od porodice Veljković i od Pedi Devetaka isto. Dobro. Tako da ako može jedna promocija, pošto je otvaranje Nargila bara Tiša 1.7. Petanova Ćuprija 32, veliko otvaranje. Tako da želeo bih da... Da sve pozoveš. Tako je. Da dođu. Slobodni 1.7. Jeste, jeste. Dođu kod nas u lokal Cvetanova Ćuprija 32. Evo, kaže Gagi da dolazi, da, to je dogovoreno, Gagi. Tako je, prvo sedno se vidimo. Pozdrav, veliki pozdrav za Gagija. I bit će to uživanje, bit će to lep provod. Tako je. E, s toga, ajde sad jedna pesma za čoveka, kad ste već tamo. Koji ćemo pesmu? Je li imate neku nargila, nargila i tako nešto? Kad bi moja bila. Da, nargila, nargila, kad bi moja bila. Ajmo. Ja sam živim
samo tugu slušam. Ja sam živ, život ko mora i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavljena duša koja samo tugu slušam. I ne vraćaj se više, našu ljubav vreme će da izbriše. Patit ću te jedino po tome, mogla si biti majka detetu mome. Patit ću te jedino po tome, mogla si biti majka detetu mome. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Samo tugu slušam. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Bravo, majstor. Bravo, ti. Odlično, odlično. Dakle, za sve svadbe i sva veselja, tu je Gagi Band. Pozovite ih, nađite ih. Znaju vaš broj, skoro svi, cijela Evropa. Da, ceo svijet. Da, i na Face mogu da osnaći. I na Messenger. Messenger još najbolje, džabe. Niko ne košta ništa. Alo, ko je to? E, kad je već Messenger? Da, kad je džabe. E, sad kad je Messenger, želim posebno pozdravim mog kuma Dragana Stevanovića i da mu čestitam. Juče je čovjek napunio 28. rođendan. Neka je sa srećom kume da se živi zdrav još 100 godina. Dakle, sve čestitke za jučerašnji rođendan. Bilo je ludo, kuma Ljilja je spremila klopa, bilo je, ima se, može se, tortice itd. ko karara. E sad, ako može, Nataša jednu pesmu za sve rođendance. Mi kažemo, može, a šta, gleda nas moja koleginica Bojana. Znate Bojanu koja radi od 12, ono, popodne, magazin. Kaže, gledam te. I osmeh. Bokice, gledaj me. E, ide pesma, neki, jedna pesma s tvoje strane, ako može. Nešto, kako god ti želiš pesmu. Ajde, može, koju god želiš. Oh,
jača i od bola, dok se tebi Sada, dragi moji prijatelji, došlo do trenutka kada željno očekujem da vam predstavim jednu damu koja večeras će imati također promociju. A dama se zove Mila Miletić i ona kaže jednom se živi. Ajmo aplauz! Mila, dobroveče, poštovanje. Evo, izvoli, ovako stani pored mene. Mila, jednom se živi, je li tako? Pesma. Ko je radio, ko je komponovao? Sa velikim poštovanjem pozdravit ću moje autore, a to je Steva Simeunović, muziku i tekst. Bravo. Jeste aranžman i producirao me Aleksandar Kopac. Dakle, odabrana ekipa, ljudi koji su od poverenja i ja sam siguran da će pesma naći svoj put ka našem estradnom nebu. Stoga, želim ti puno sreće i da čujemo pesmu. Ajmo veliki aplauz. Dođe dan, maske se skinu, izazivam sudbinu. Sve što je bilo, reskiram sve, iako treba, nek boli me. Ma sve do jutra, verujem u sutra. Krivi, neću tužu.
živim. Traži spas i oblak sunce krije od nas. Maske su pale, oči nas odale. Na ove rane to srce zna, imuni nismo ni ti ni ja. Ma sve do jutra verujem u sutra. Predavati, odlična ti je pesma. Veruj mi, ba, ja, evo vidi kako bao, vidi, vidi, vidi. Jesi imala tremu? Jesi. Primetio sam da imaš tremu, ali da ti kažem jednu stvar. Ništa nije strašno, sasvim je normalno, odgovornost je, treba se pojaviti, treba prezentovati pesmu kako treba, ali pošto si prvi put kod mene u emisiju, evo ja sad želim nešto tebi da poklonim. Mogu? Hvala. Mogu? Može. EPP. Hvala. Evo, posle kratkih EPP poruka. Stani. A uvek me zanima, zašto vam je drugi aplauz jači nego prvi? Što? Zato što je kraj, pa idete kući. Kako sam ih... A, otkrio ću! Otkrio sam! E, dobro, nastavljamo dalje emisiju, još nekih 23-4 minuta smo tu sa vama. I onda posle toga još samo sledeća sreda i posle odmor nekih 2 meseca do septembra nećete... imati tu mogućnost da gledate emisiju, ali ćete moći da gledate Grand 1, Grand 2 i uživati. Nemojte menjati kanal, nemojte ići na neke kanale tamo. Narode, poslušajte moje reči. Muzika, relaks za dušu. E, tako da, što je sigurno, sigurno. E, Semire, nisi mi rekao da li možda imaš posebnu želju da pozdraviš nekog večeras? Pa imam sve drage prijatelje širom svijeta. Koji te znaju? Koji me znaju, poznaju. Mm-hmm. Svoju porodicu, familiju. Gledaoce u Americi. Dobro. Sve širom. Veliki pozdrav za sve njih. U Australiji, Evropi, to je to. Da se živi, zdravi. Jedno pitanje. Bačarši sam video da je bilo ovih dana, ne ovih dana, predno 10 dana poplava. Je tako? Pa jeste, Boga mi, za 15 minuta 15 cenata. Evo, večeras po Beogradu mi sad mi upravo javljaju. Baš je bila poplava, jedva smo se provukli. E, jes, to svi kažu. Čamcima. Eto, dakle, ne znam šta se ovo dešava, šta je s ovim vremenom. Najbolje da pozovemo 2 Galeba Bela i da reše problem. Može? Hajde, da rešimo. Hajde. 2 Galeba Bela leteli na more. Dva Galeba. Thank you.
ili more, a bura je bila. Vjetar ih baci na jednu stijenu, al on tu osta. Da čekam svoju posljednju zoru, jedino malo našo je snage da se poželi voljnom da nju još volim, za zlu jer sudbu svoju ne krivim. Ah, zar se tako sa ljubav dijeli, ja da umirem, a ona da živi. Čestitke, odlično otpevano. Boga mi, ti si se trudio nekako da dođeš do mene godinama i evo sad si tek uspeo.
što mi je drago. Nikad nije kasno, jel? Tačno, nikad nije kasno. Tako da mi je drago da tako dobri i kvalitetni pevači dođu u moje emisije da pokažu ono što znaju. Stoga, 28. smo rekli, Gagi, nalazimo se na jednom jako lepo veselju. Zoki, mehaničar naš, dugogodišnji prijatelj, saradnik, mi radimo, Nataša, sa njim jedno, mislim, 20 godina, samo nove godine. I plus ostala veselja. Dakle, 28. bit će fenomenalno u Beču. Pozivamo sve one koji su pozvani na veselje da dođu. Da ne dođu. Da ne uđu. Da. Rođendan. Da, jeste. Veliki pozdrav za njih i za Zorana Mehaničara, nas. Vidimo se. E, super. Ajme sad jednu pesmu sa vaše strane. Nešto što biste voljeli onako da otpevate skoro za sam kraj. Nešto što... Ajde, po vašem izboru. Ajde, idemo. Te amava, te amava,
dešava. Bravo, majstori, hvala lepo. Jedna prelepa pesma. Jako teška za izvodbu, ali dobro se ti je ovo. Navikli smo mi na to. Došli smo do trenutka da vam skrenemo pažnju. U pitanju je, dakle, svi vi koji imate firme i želite da budete uspešni, kontaktirajte Marketing Grand Televizije i samim tim stupite se njim u kontakt, poželite možda da i vaša firma se pojavi i da vašu firmu spomenemo baš u ovoj emisiji Pesmu za dušu. Stoga, želimo posebno pozdravimo Izazov D.O. Kalesija, ispunjava sve vaše snove za unutrašnje uređenje. Sa svojim linijama visokokvalitetnog tapaciranog, pločastog i masivnog nameštaja ne prestaje da vas oduševljava. Uz preko 300 proizvoda iz našeg asortimana nudimo usluge projektovanja, dizajniranja interijera, od stambenih prostora do restorana, hotela ili poslovnih objekata. Ukoliko tražite nameštaj koji odlikuje kvalitet, moderan dizajn i vrhunska tehnologija obrade, nameštaj Izazov je za vas. Naše proizvode, a i srdačno osoblje koje će vam pomoći u odabiru i kreiranju vašeg doma, pronađite u našim salonima u Tuzli i Kalesiji, odakle naš nameštaj izvozimo i montiramo u celu Evropu. Web stranica je www.izazov.ba i Facebook namešta izazov, Instagram izazov. Ne samo što se nameštaja tiče, sve što vam je potrebno za vaš dom imate u Izazovu. Imate i tepihe, imate i ćebadi, imate i tanjire i lustere. Sve što vam padne na pamet imate. Veliki pozdrav za Izazov i idemo dalje. Ako živite u Beču i radite u Beču, Nataša, rećeš mi da je Elit Perionica jedna od najuspešnijih firmi tamo u Beču što se tiče naših ljudi. Naravno, slažem se s tobom, jeste. Ja inače tamo isto perem auto. Oni su... Tako da svima preporučujem ko želi baš dobro opran auto da ode kod Elit Perionice. To je najbitnije. Najbitnije je da kad odeš kod ljudi od poverenja, kao što su gospođa Silvana i gospodin Slaviša, i koji su veliki kavaljeri na svim veseljima. Moram da kažem, a to ćeš i ti potvrditi, je tako? Jeste, Silvana, pa takođe pozdrav za njih. E, tako je, veliki pozdrav za njih. I evo, ovom prilikom dobila si... Moram da pozdravim i sve naše fanove koji nas prate trenutno, sve ljude širom sveta koji nas vole i prate i koji nas ne vole, nebitno. Prosto moram da pošaljem jedan veliki pozdrav zato što su samo oni moja satisfakcija, moje karijere. I tvoja snaga. Isključivo su, da. Tvoja snaga. Isključivo su oni moja satisfakcija. Sjajno. E, ovom prilikom mi pozdravim sve, a ti si dobila 3 besplatna pranja u Elitu. Evo, vidi, sve dobijaš, Bože, samo svraćaj kod mene, vidi, nagrade ko hoćeš, priznanja ko hoćeš. E, stoga, još jedna velika zahvalnost od Elit Perionice povodom njihovog rođendana i slavlja itd. Tu je bio Ko Karara, čovek od poverenja. Molim vas, pogledajte tortu koja je napravljena, mogu slobodno da kažem, koja je remek delo. Za sve vas, živeli! Istina, istina! Mi kad slavimo, mi slavimo! Mi kad slavimo, slavimo, znaš, to je bilo namerno, to je bilo namerno, kao torta stiže i sad, pošto nismo tu mogućnosti da sviramo ono, znaš, doček za tortu i tako dalje, ali nismo mogućnosti. Stoga pozdravljamo Ko Kararu, oni su od juna do septembra ovdje u Aranđelucu, broj telefona je plus 381692947699 i 003-8163-818443. To su brojevi telefona na kojih možete pozvati. Svi vi koji budete koristili nadalje u buduće usluge Ko Karare, dakle torte itd. itd., dobijate mogućnost da učestvujete u nagradnoj igri, a to su zlatiborski apartmani, omiljeni apartmani. Nataša, ti si dobila 3 dana. Ja se nadam da on je fake, a? Ne, nije, 100%, 100%, evo, vidjela si, pokazao sam. I što se vas tiče, sljedeći put kad budete došli, počastit ću vas. Počastit ću vas. Ne, imam za vas jedno veliko iznenađenje. A to je, pogledajte na Rtnju šta se dešava, hotel Balašević, pogledajte. Evo, ovdje vi treba da idete. Vidi ovo, vidi.
Ovo je za vas, za gde su dolaze lepe devojke, zgodne devojke, dobri momci i ako koji slučaj želite da se provedete maksimalno, igrate tenis, igrate fudbal, tu je Rtanj Balašević. Sve što vam je potrebno, gospodin Aca koji je jedan od vodećih ljudi i mogu da kažem glavni eksperta za hotelijerstvo i ugostiteljstvo, gospodin Milan, su tu ljudi od poverenja, ljudi koji su dugo godina u ugostiteljstvu i oni su osmislili sve ovo uz normalno familiju Balašević, bez kojih se normalno ne bi moglo. Veliki pozdrav za sve njih i moja preporuka da odete i provedete jedno jako lepo vreme družeći se na ovako lepom mestu. Jer samim tim sve probleme i sve sekiracije i sve muke možete zaboraviti tamo, jer tamo su ljudi koji su nasmijani, koji su ljubazni, koji su tu vama maltene 24 sata. Ovo ne možete naći nigde, stoga moja preporuka je da to uradite. A ako nađete tamo kojem slučajem neku devojku, pa želite se, oženite, imate od ovog trenutka 20% popusta u Balaševiću Rtanj i sve što poželite, oni će vam izaći u susret i normalno učiniti. Stoga, veliki pozdrav za njih, a mi smo došli do trenutka kada želimo uz jednu pesmu i jedno kolce da se pozdravimo. Nataša, jedna pesma sa tvoje strane za sam kraj. Koju si odabrala? Ja isključivo pevam svoje pesme koje su mi prosto put prosvetlile u mojoj karijeri. A večera će biti pesma Živi kako ti se živi. Živi kako ti se živi, narode. Moja preporuka je, obratite pažnju, i živite kako vam se živi. Idemo veselo. Ali nemoj mene zvati.
Odlično. E, došli smo trenutka da se ja lagano oprostim od vas. Nataša, pošto si ti dama, prvenstveno imaš mogućnost, tako je. Da možda imaš najviše nešto, da pozdraviš nekog i to da... Ja sam, a dobro, pozdravila sam. Ja sam već pozdravila sve, pozdravljam moju ćerku, moju sestru i svu rodbinu koju imam u Beču. Danijela, dekoracija iz Danske, moja kuma, te puno, puno pozdravlja i sve vas. Naravno, veliki pozdrav i za Dansku, za Kopenhagen, za sve naše, eto, obožavac. E, sjajno, super. Gagi, što se vas tiče, nešto, da li ima nekih novina, nastupa i td. Koje bismo možda spomenuli? Non stop, radi se, bravo. To je dobro. Vi, što se vas tiče, dakle, mogu vas naći na Facebooku, kontaktirati i vi ste na raspolaganju. Svi znaju. Što se tiče žurki provoda, najbolji ste. Hvala, hvala, Pera. Ako si to rekao... Nema ko drugi. Hvala. Nema ko drugi da kaže. Ja sam jedini voditelj. Ništa, ja samo da se zahvalim još jednom na pozivu. Nema čemu. I pozdravim sve gledoce televizije Grand. Tu smo, vidimo se vrlo brzo. Hvala puno. Semire, i sa tvoje strane, pozdrav neki, najava neka. Što se mene tiče, juli i august su pretežno za svadbe. Dobro. A u skorije vrijeme, znači 28. juni ovaj mjesec, kolegica moja Jana i ja smo kod Hamdije u Salzburgu, zna se već restoran koji je. Veliki pozdrav za njih. Vidimo se na dobroj žurki. Biće jako lep provod. Biće super. Biće lepi pesama. Biće lepi pesama za svakog ponešto. To je to radno, iako Bog da od septembra možda američka turneja, vizu, proces. To je to. Ali ti ćeš najaviti od septembra da to bude sigurno. To će biti sigurno najava. Da narod ne ode, a da ti ne dođeš. Ma normalno, normalno. Evo je to da napravimo. Biće provjerena informacija i to je to. Ok, hvala ti. Hvala puno, hvala puno. Živ bio. Momci, s vaše strane, hvala vam puno, proletelo je vreme. Mi se vidimo petak 28. proslava, veselje. Pozdravili smo sve koji nas znaju i poznaju. Jel može jedno... Tačni je šef je, Gagi. Dobro, može jedno iznenađenje od mene za vas? Ja, stalno iznenađujem. Ode da mraz. A vreme je nama da pokloniš nešto. Red je za vas dvojicu jedno kolo za kraj. Lako noć, prijatelji, vidimo se za 7 dana.